U mene jesu sve petice, ali sam pitao mamu, hoćeš da mi i ove godine, kad sam krenuo u 7. razred, hoćeš da mi i ove godine budu sve petice. Rekla je hoću, pa rekao da me pusti jedan dan da odem u Lopankama u školu. Nekome su mobitel, soba, video igrice, izlasci, idilični uslovi za odrastanje. Međutim, dječaku kojeg ćemo vam predstaviti u ovoj našoj priči, sve spomenuto je nimalo drago i nada sve strano. Iako u dobu kada bi trebao biti zaokupiran ovim gore navedenim, ovaj dječak je posve drugačiji. Drugačiji, posebniji i nada sve zanimljiviji. Sve staro, bosansko, od običaja do ljudi, starina, ali i životinja, zanima ovog 14-godišnjaka, a to je bio dovoljan povod za posjet u Gornjoj Orahovici i upoznavanja sa ovim dječakom. Upoznajte Ahmeda Suljanovića, dječaka kojemu je san da bude farmer i doktor za životinje, kako ja to volim reći. Ovdje u Gornjoj Orahovici ja došla da se igram sa igračkama, je li tako Ahmede ili nije? Pa jeste. Jeste, malo ćemo se igrati, ali to je zapravo naš početak priče. Ahmed, vidim sve ovdje figurice su životinje, ima li to neke veze? I kakve ima veze s ovim što ćeš nam sada pričati? Pa ima veze, ja stvarno volim životinje. Pa vjerovatno što sam rođen u Džafićima, to je jedan zaseok u Gornjoj Orahovici. Tu se ljudi bave poljoprivredom, stočarstvom. Da, i ti smatraš da zbog toga ima vjerovatno veze što ti voliš toliko životinje. Vez. Ali to nije obična ljubav. Pa nije. Nije. Tvoj babo nam je ispričao da si jedne prilike bio i bolesan čak. Pa da te nisu mogli raspoložiti. Pa šta si im tražio? Pa tražio sam da sebi nabavim kokoši i to se sve desilo za jedan dan. Moja nana mi je dala 6 kuka i horoza i onda sam tako u sebi legu i nešto sam kupovao još. To tako znači. Je, tada si se raspoložio, tada je sve išlo bolje, krenulo na bolje. Jes. Koliko si ti tada imao godina? 12. 12 godina. Mm-hmm. Koliko sada imaš godina? 13. 13? Pa dobro, to je prošle godine bilo znači. Koke si dobio prvi put, je li tako? A danas ti imaš još nekih životinja, čini mi se, je li? Pa imam jednog mačka i imam ovaca. Ko se brini o ovcama? Pa jo, a nekad babo kad ja moram u školu. Mm-hmm. Ali ti si tu glavni, je li tako? Pa jesam, moje je to sve. A evo, imaš veoma zanimljiv natpis na svom duksu. Piše, škola je važna, ali... Farma je važnija. Jao, Ahmede, šta kažu vršnjaci, slažu li se oni s tim? Pa slažu i podržavaju me u svemu ovom što volim u životinje, što radim. Da, a što se tiče roditelja, i babo i majka su podrška, nano i pa dido, jesu, je li jesu, tako? Pa jesu, svi i komšije i prijatelji. Svi znaju da Ahmed mnogo voli životinje, niko više Ahmeda i ne sprečava u tome, nego samo šta drugo, ništa im ne preostaje, ali tako drugo? Tako. Tako je. Rekao si, koke imaš, jel još uvijek imaš koke? Imam. Da, je li tu neki značajan broj? Koliko ih imaš? Imam 24 koke i 3 horoze. Odlično, je li nose jaje? Nosi. Nosilje. Jel se prodaš ta, Ahmede? Pa, proda svaki dan, ljudi zaručuju. Imam jednu kokošku koja nosi zeleno jaje. Ozbiljno. Jesi li sačuvao možda jedno jaje? Nisi? Nisam. Jao, šteta. Zelena jaje nosi. Aha. Gdje si nabavio tu koku? Pa, ona je uzimala takve nekakve kokoši i onda ona je sebi izlegla od tih jaja i ja sam sebi donio jednu koku. Da, evo sad si spomenuo, imaš 24 koke i 3 horoza, a s koliko si počeo, koliko su ti nabavili oni? 6 koka i horoza. 6 koka, je li tu se sve ili tako umnožilo ili si još dobio kao poklon od nekoga? Pa, jeste, ima jedna ovdje komšinica, ona mi je dala jednog horoza, tako. Mm-hmm. A kakva anegdota ima vezano, Ahmede, za to kada si putovao drugoj nanju, kakanj tamo?
Pa, pošto kod nje nema nikakvih životinja, ja sam u kutiju kartonsku spakovao 4 koke i poniju da imam tam, pošto ću biti 7 dana, a kod nje nema, da imamo šta roditi. Aha, ti znači bez životinja ne možeš? Ne mogu. Jesi li joj ostavio tamo te koke? Pa nisam, ona je govorila da mi ostavio, ali joj nisam dao. Ti se nisi zapravo mogao odvojiti od njih, je li tako? Nisam. Nije tebi to što ti ne bi najanistu i poklonio, nego što su to životinje koje ti voliš. Jeste. Ahmede, mi ćemo, pretpostavljam, vidjeti danas i tvoje ovce. Hoćemo. Koliko njih imaš? Pa ima oko 55. 55 ovaca. Ali evo, prije nego što odimo da vidimo ovce, u blizini su negdje, je li tako? Pa, jesu. Baviš se i nekim sportom, je li tako? Bavim se fudbalom. Hoćeš li mi pokazati ovamo ove medalje? Može. Da, brojne medalje, diplome imaš neke? Imam, pošto sam golman, imam eto diplomu za najboljeg golmana. Da? Evo imam i ovu medalju za najboljeg golmana. Najdraži turnir mi je bio u Utinji. U Utinji? Koji godine je bio? 2020. Aha, prije 2 godine. Jesi li tada postigao neki značajan uspjeh ili si možda odbranio najteži gol? Po čemu ti je najdraži turnir? Odbranio sam mnogo penala. Mm-hmm. Koliko je onako teško biti golman? Moraš da se bacaš te lijevo, te desno, pa po onoj tvrdoj ledini travi. Bude li povreda neki? Pa nekada. Nekada. A je li to teško podnosiš, a? Je li to sve iz ljubavi, sve lakše? Pa iz ljubavi, sve. Koliko dugo se baviš fudbalom? Od 6. godine. Odlično. Znači već 7 godina ti igraš fudbal. Ja. Svaka čast. Jesi li sve vrijeme bio golman? Prvo sam 1-2 godine bio igrač, u napadu sam igrao, onda sam golman. Mm-hmm. Svidilo mi se. Mm-hmm. A ovako, ja sada bih te pitala, jer stekla sam dojam da ti ne voliš ne samo ljubav prema životinjama, nego ti voliš selo, voliš starine, voliš ovaj stari način življenja. Je li tako? Jest, tako je. Onaj, imamo u planu da pravimo kuću, pa da uzmemo plac. I moji roditelji su htjeli negdje dolu blizu groda, ja sam rekao neću. Kada izađem napolje, nemam koga ni pozdraviti, valja mi se upoznavati. Mm-hmm. Da nemaš koga pozdraviti, nego moraš reći dobar dan, ali tebi nije tu, tebi daje da kažeš merhaba ljudina, je li tako? Jesi li si nas povali? Tako je, ono pravo ponaške, što bi se reklo, po bosanski. Yes. A to tako ovdje imaš tu komunikaciju sa svojim komšijama? Da, imam. A je li istina da mnogo voliš da onako da se družiš sa starijim osobama? Jeste, istina. I volim slušati neke njihove priče iz starijih vremena. A o čemu onako najviše voliš kada ti pričaju? Pa kako su djeca morala roditi, kupiti sijeno i sve to. Tebi tu danas ništa nije strano, jer ti već radiš, pomažeš, je li tako? Sve. Ne zato što moraš, nego zato što ti to voliš i želiš. Yes. Pa svaka čast. Ništa, idemo sada dole da pogledamo i upoznamo tvoje ovce, pa ćemo nastaviti priču. Može, može. Hoćeš li, mi te pratimo na biciklu, je li? Yes. Ideš biciklom ti, važi, može. Pa će se priča nastaviti. Ipak prije nego što odemo vidjeti ovce, pa moramo vidjeti koke, Ahmede, može li? Može. Hajde, hajde. Eto, tu je mačak. A, evo mačka. Kako se mačak zove? Tommy. Tommy. Je li Tomo malo stariji, a? Pa nije, mlad je. Nije, mlad je mačak. Eno, voli da se mazi. A kolega voli životinje isto. A, mašala, koka. Ko ujutru kupi jaja? Pa jo, tu, sve tu. A ako nisam kod kuće, mama onda. Aha, pa lako je li doći samo pokupiti to? Pa, kad je Ahmed nabavio, pa odhranio, pa nahranio. A obaveza oko koka, je li ima puno obaveza oko njih? Ha? Pa nema. Samo nahraniti, nekad ispustiti napolje da travu jedu, eto tako. Da. A otkud, eto, baš me onako čudi, kažu, razbolio se, nisu znali kako da oni njega raspolože i ti da se sjetiš da koke ti nabavi. Eto, otkuda baš koke, ili si kontao, to će mi najlakše nabaviti. Kako budem tražio, ne znam, nešto više, veće,
manja šansa da ću dobiti. Pa nije, htjela sam onaj da mi svako jutro snese jaje za doručak. Eto tako nešto i da prodam. I svakako, pa da, dobro si ti se, ovaj, dobra ti je ta želja bila, boga mi, korisno, sve. Pa sve što držiš je korisno. Sve. A jesi li razmišljao, je li, želiš li još možda neke životinje u svom dvorištu da imaš? Pa imam želju u sebi koje tele, nabaviti kravu, konja, koze, sve to. Ko pravi domaćin da budeš? Ja. Biti čako. Imam želju u sebi i traktor nabaviti da olakšam rod. Da, na njivi. Je li sada obrađujete neku zemlju? Pa obrađujemo, sijemo žito, imamo jagode, ali to više mama i bobo rode. A ti si više zadužen za ovaj ovdje dio oko životinja ili tako, oko stoke. Pa ništa, nadam se da ćeš nabaviti i tu, pa eto taman povod za još jednu pričicu. Hajde, sada dajmo do ovaca. Gore je već babo, je li tako? On će ih pustiti. Jeste, otišao. A ovako, koliko često ti njih vodiš na ispašu ili ih vodiš ti na ispašu? Pa, pretežno kad dođem iz škole, jedem, naučim što trebam za sutra i odem gor čuvam. Ali zavisi kako vrijeme dozvoljava, nekad se igram sa drugarima lopte. Kako kad, je li tako? Pa ja. Imaš uglavnom vremena za sve? Imam. Ajde, ali propitat ću te još o drugarima i o školi. E, sada možemo ići. Možemo li ovim putem? Ima zemlja. Aha, moramo ovamo. Kolega Kadar, počeo je Ahmede, mi smo došli ovdje, ovo je ideli Gornja Orahovica, tako? Dobro, ovdje ti je njiva na kojoj su ovce, pasu. Pa jeste, to je njiva. A čula sam da su odvojene dola neke, jel? Pa imaju dvije ovce ojanjene i ima dva velika ovna. Hoćemo pogledati? Može. Jesu li ti ovnovi na prodaju ili oni služe čisto onako čuvaš ih? Pa za priplod ovaca. Zaručeni su za kurbana, ima gore jedan za priplod. A, znači, vi prodajete i kurbane? Jeste. Je li sve ono radite ili samo prodate ovcu, jagnje, kako to? Ili onako i zakoljete, vršite te usluge? Pa, i zakoljemo, zavisi kako ljudi zahtijevaju. Neki hoće da dostavimo u dom za nezbrinute, neki hoće da zakoljujemo i sve to, i samo da oni dođu po to, neki hoće čitav ovcu prije na noć, na dva dana. I vi to sve možete da obavite na rečeno, to se bude? Može sve. Može sve, pa odlično, eto onda neka znaju kome će se obratiti. Piše vlasnik Ahmed Suljanović, znači zaista si vlasnik i na papiru, nije to samo priča. Jesam. Pa svaka čast. Hoćemo li ući u štalu? Hoćemo, evo. Aha, gore? Ovdje je malo blatnjavo. Neka. I znači držiš Ahmede noću, jel' tako, i kada nisu na ispaši. Evo ovdje su ovno. Ja, ovo je neka druga vrsta, jel' tako? Pa ovo je Romanovski, a ovo je nešto Quil de France. Da, ovaj je baš veliki ovaj. A koja je cijena, jesu li razlike u cijenama? Pa jesu. Jesu, ili ovaj onda mnogo skuplji ili? Pa jesu, puno skuplji od ovog. Pa koliko bi ovaj koštao? Pa u kurbane oko 450 mara. Aha, a dobro, jeste baš veliki je ovan. Ti si rekao oni su zaručeni, jel' tako? Jesu. Da. A jeste li još mnogo ovaca zaručili? Pa jesmo, ima oko 30 za sad. Mašala. Znači ide, to vi ste poznati već da to se može kod vas tu nabaviti. Pa jesmo, poznati smo.
moram da te pitam, s obzirom da ti je ovako babo efendija, je li tako? Jeste. Imam u ovom ovim mjestu, da li ići ideš u mekteb? Idem sve u džamiju. Da. Klanjom. Da, da. Učim Kur'an. Svaka čast. Svaka ti čast. Učili se onako Jasin i to? Pa to babo uči. A kada su ovako dani, ovo Bajram i to, je li se nešto uči? Učiš li neke kaside i slično u džami? Ili bude nešto? Pa bude, dok je Ramazan, učimo na mukabeli. Učimo, ono, ima nas je desetak što učimo. Jesu li onako mlađi ili stariji od tebe ili? Pa moja generacija. Aha, a ima i mlađih. Da. A kako u školi ide? Ja sam čula da se odličan učenje. Ja sam nekad dobijem slučajno se tu desi četvorku. Tu se jedna zalomi, jedna dvije. Ja. Ali to nije znači onako praksa. Uglavnom dobiješ, petice su tvoja ocjena, jel jesu. Tako? A koji ti je predmet najdraži? Njemački jezik. Ozbiljno? Jesu. Onda pretpostavljam da ti ide izvrsno. Pa eto. Idemo sada da pogledamo ostatak kovaca, tu je gore, jel tako? Jeste. A zbog čega si morao? Nisam te pitala odvojiti ove ovdje. Pa da ne bi ostale ovce pogazile, Janjo. Aha, aha. Evo. Ja, mašala. Koliko su sad ovi ovdje, Janja, da ovdje stara? Kada pa, su se ojanjila? Jedna je, ovo prvo je se ojanjila prekučera, a ono tamo jučer. Mhm. I koliko će dugo biti ovako razdvojene od ostalih? Pa jedno 20 dana, tako. Da oni sebe onako malo dođu, da snage. Ja, da ojačaju. Da, da, da. Je li potrebno ih prehranjivati ili dovoljno što im majka daje mlijeko? Pa treba je prehranjivati. Ali dajemo mi brašne janjadima, kupujemo, ali ne mogu još smoli. Da, da, ne još znaju smoli. A evo oba su potpuno crna. Pa jesu, tu je Romanovska ovca. Majka nam daje neki znak, vjerovatno je uznemiravamo, misli da ćemo joj uzeti jagnje. Malo tupče, evo vidi, tupče malo. Brine se za jagnje. Da, naravno. Uglavnom su majke tako, idemo mi, oprosti na uznemiravanju. Idemo, Ahmede, vodi nas dalje. Sad smo gore komentarisali, voliš selo? Voliš sve što je vezano za selo, za stare, sve, stari, za narod, skupo. Običaje, ali voliš i nošnju isto tako, je li tako ovo selsko? Yes. Pa bi rado da nosiš opanke. Pa da vam ispričam jednu anegdotu. Da? U mene jesu sve petice, ali sam pitao mamu, hoćeš da mi i ove godine, kad sam krenuo u sedmi razred, hoćeš da mi ove godine budu sve petice? Rekla je hoću, pa rekao da me pusti jedan dan da odim u opankama u školu. Šta je rekla na to? Rekla, nemoj me sramati. Ipak malo previše jel u školu da odiš. A ovako ne bi te bilo sti da te drugara, šta bi oni rekli? Možda bi te mogli zadirkivati. Ma ne fermao mi o to. Ništa to tebi ne smeta. Ma ništa. Ja, pa je to znati i veoma si onda smijan. Jel imaš sad možda nešto onako od bosanske tradicionalne nošnje? Pa ona jelečad, fes, to imaš? Imam fes. Imaš fes? Imam. Je li prilika nekada bude da ga nosiš? Kada? Pa nekad, ovako kad izađem napolje. Aha, a kada je Bajram? Pa u džamiju, tako. Pa nosim i za Bajram. E, mašala, rekao si 55. Jes. Baš lijep prizor. A ova ovdje livada, je li tu nečija livada ili je vaša? Ovo plaćamo jednoj ženi ovdje, mm-hmm. Njena njeva plaćamo godišnje. Da, da, što čuvate ovce tu, yes. Je li tako? E sad, Ahmete, nisam te pitala, imaš li braća i sestara? Imam sestru. Mlađa, starija? Mlađa, četvrti razred. A je li ona pokazuje ovako zanimanje i ljubav prema životinjama? Ona to ne voli. Ne! Je li moguće? Ona voli više u shopping, uzimat sebi odjeću, šminku. Znači, Seka je ono klasična djevojčica koja voli pomadice, voli da se sređuje, dotjeruje, hoda, igra, a bato tu starije da se brine o životinjama. Doduše, ti si zaista onako nesakidašan dječak.
To je meni u razgovoru i otkrio tvoj babom. A kaži mi, gleda li se tata brada? Gleda svaku noć, joj babo. Gledajte, i tako ti došla ideja, hajde, mogao sam pozvati. Pa ja rekao sam babi, možeš li ti to dogovoriti da i mene snime? On je rekao, može, i sve dogovorio sa vama. Da, jeste, u istinu, malo smo duže čekali da te posjetimo, onako svašta nešto iskrslo među vremenu, ali evo, vrijedilo je doći i dočekati. Pa jeste. Jeste. Ovako, što se tiče tvojih životnih želja, ti već znaš šta bi htio, volio biti da kada porasteš, je li tako? Pa volio bi da budem farmer, ne bi volio da radim sa ljudima, da mi komanduju kako će, ja tu sve, imam želju pisati veterinarsku školu. Znači, srednje. Veterinar i farmer, da imaš jeste. Svoju stoku i... Tu su ti želje. Jesu. Pa s obzirom da si odličan učenik, mislim da ti to možeš lako da ostvariš. Pa mogu. Baš što se tiče da upišeš veterinu pa da budeš odličan veterinar. Aha. Da. Ne znam, sada onako znaš šta pripomoći svojim životinjama, da li im zatreba neka pomoć, da li ih janjiš ti možda? Pa janjim, ja i babo smo dolazili utri na večer, janjili ovce. Tako, eto, ja nekad kad završim u školi, dođem, primijetim da li će se koja janjiti, onda kasnije opet obiđem za jedan sat i krene se on janju sam. I jesi li janju? I ti znači imaš iskustva i u tome? Imam. Svaka ti čast. I davao sam ja njima vakcine i sve to, vitamine. Pa to je to, ma ti već znaš svoj posao. Znam. E, svaka ti čast, zaista mi je drago. E, samo da te pitam, šta kažu nastavnici u školi? Za ovo ljubav ovoliku, jesu li svjesni oni koga oni imaju u svom razredu, jednog velikog istinskog zaljubljenika u sve ovo? Svjesni su, šta kažu, je li svaka čast? Svaka čast, kaže, tako, samo nastavi, nemoj odustati od toga. E, dobro ti kažu, ja bih to isto rekla, evo ne znam da li imaš možda neku poruku ili možda nekog posebno da poselamiš, pozdraviš za kraj. Pa volio bi poselamiti, pozdraviti sve svoje prijatelje, ove poljoprivrednike, stočare. A poznaješ ih mnogo, je pa poznajem i u Srbiji ima dosta što poznajem. Pa svaka čast. Evo, možda za kraj škola je važna, ali baš što se tiče Ahmeta, njemu je farma važnija i najvažnija. S tim da to znači ne umanjuje tamo njegovo ni učenje ni tišta jer je on odličan đak. Ja se nadam da ćeš ostati. Ostaću. Ostaćeš i da ispuniš, ostvariš svoje snove, da postaneš i veliki farmer i veliki i dobar i veterinar. Ako Bog da. Ako Bog da. Eto, hvala ti mnogo što si nazvao, što si pristao da pričaš sa nama. Mnogo mi je drago što sam te upoznala. Je li tako, onako poruka na kraju bi bila da neka ostanu dosljedni sebi, neka rade ono što vole. Neka se ne stide toga. Neka se ne stide. Otprilike sam ja to kroz razgovor sa tobom mogla shvatiti. Jer ti kažeš, volim opanke, mene nije stid ih nositi. Volim ovo i što bi me bilo stid? Pa ja. Pa tako je, neka svako radi ono što voli. Jeste. Hvala ti mnogo još jedan put. I evo, dragi naši gledatelji, hvala i vama što ste pratili i ovu pričicu. Nadam se da ste mi uživali i prije nego što kiša padne, da se mi maknemo. Lijepe pozdrave iz Gornje Orahovice vam šaljimo i želim. Ukoliko vam se svidjela ova priča, pretplatite se na naš YouTube kanal kako ne biste propustili ni ostale zanimljive životne priče drugačije ispričane. Ako želite da zavirite iza scene, postanite naš bronzani ili zlatni član i uživajte u zgodama i nezgodama naših kolega kao i u ostalom sadržaju samo za članove. Vaš Tata Brada Team.